Ćao svima, dobro ste videli naslov, nije nikakav clickbait, znači zaista ću da probam aligator u ovom klipu, tako da eto, De Vito peva matori furaju sa aligatori, ja mogu da pevam matori ručkaju sa aligatori. O čemu se radi? Znači, dobio sam od Vanese iz Kanade, hvala joj puno, ove tri stvari. E sad, ja sam bio jako uzbuđen kada sam video ovo, zašto? Zato što je ovo onaj kao beef jerky i ovo je onaj kao Slim Jim. E sad, ja nikad ovo nisam probao, ali sam čuo 100 puta ovome, jeli, zato što ono, gledamo sve američke, jeli, filmove, serije, na YouTube-u, znači jednostavno upoznat si sa tim, a nikad nisam probao, a želeo sam. Znači ono, to je kao sad da neko, ne znam, nija gleda naše klipove i da čuje stalno za, ne znam, smoki, na primer, sigurno će želiti ja probao smoki, tako sam ja želeo ovo da probam. Međutim, tek onda kad sam zapravo krenuo da čitam šta je zapravo ovo, pošto ono, ovde na slici ima ovo, jeli, aligator, ali ono, ja rekao, to je samo neki brend, nije mi palo na pamet uopšte da je ovo zapravo od aligatora. I tek kada sam pogledao ingredients, vidim, piše aligator. Ja rekao, šta? I pogledam i zaista je sve sa aligatorom. Tako da, eto, beef jerky i Slim Jim od aligatora. Znači, konkretno, šta je šta? Znači, ovo je kao taj beef, mislim, beef jerky nije beef, ali tako ćemo ga zvati. A šta je uopšte ovaj beef jerky? U suštini, sušeno meso, ali je slatko. Znači, jeli, slatko sušeno meso, tako bi ga opisao na osnovu onoga, jeli, što sam ja čitao, ne mogu opišem na osnovu iskustva, zato što ću tek sada prvi put da ga probam. Ali, znači, šta je? Znači, ovo je, jeli, aligator svinjetina, ovo je aligator i govedina sa ukusom barbecue sosa. Ja ne volim barbecue sos, tako da će mi ovaj vjerojatno biti najgori. I ovo je, jeli, onaj običan kao Slim Jim, piše sa aligatorom, govedinom i svinjetinom i piše mild, tako da pretpostavljam da je to ljutina, znači da nije mnogo ljuto ili da nije uopšte ljuto. Tako da, ajde da probamo. Zapravo da, ajde da pogledamo sastav, znači šta se ovde sve nalazi. Kaže, aligator, svinjetina, so, začini, smeđi šećer, beli luk, to je crni luk u prahu, beli luk u prahu i prah od celera, tako da eto. Hajde da krenemo s ovim što mislim da će najmanje da mi se svidi, zato što kažem ne volim ovaj barbecue sos, tako da evo, sečemo. Neće da izađe. Neće da se da, tako da otvoramo drugu stranu. Da vidimo da li ćemo tu imati više sreće. Brate, šta je ovo? Vjerojatno sad neko ko je iz Amerike gleda ovi klipi u fazonu je Čile, kako si glup. Evo, uspeo sam, znači, evo kako izgleda. Miriše kao čudna čajna kobasica, tako bi najbolje opisao. Iskreno, nije prijatan miris. Iskreno, ako malo onako jače pomirišem, radi me na povraćanje. Tako da nije prijatno. Malo me je strah da probamo. Ali ajde, da probamo. Šta je ovo beše? Aligator i govedina u barbecue sosu. Ajde, malo ćemo znala. Ok, ukus je bolji nego miris, definitivno. Tekstura je bukvalno kao čajna kobasica, znači neko da je uzeo čajnu i da je, jeli, spljeskao. Bukvalno isto tako. Ukus nije loš, zaista nije loš, mislim ono, ja bi ovo jeo, sad, da li bi baš jeo kao grickalicu kao što jedu oni, nešto nisam siguran. Također ne osetim tu slatkoću, s obzirom da svi su rekli da je slatko i zaista ovde i piše da ima brown sugar, ali ja nešto ne osetim tu slatkoću, tako da i malčice je ljuto, nije strašno. Hajde sad da probamo ovaj Slim Jim, znači ovo je sa aligatorom, govedinom i svinjetinom, znači ovaj ima sve, sine. I evo kako izgleda, znači bukvalno kao mala kobasica. Ovi miriše jako slabo. U suštini opet kao neka ono čajna ili tako nešto, ali mnogo, mnogo slabije. Ajde probamo. Jako, jako sličan ukus kao i prethodni. Znači isto, lepo je, nije loše uopšte. Samo opet, da li bi baš ja jeo ovo sada kao, jeli, neku užinu ili grickalicu, nešto nisam siguran. Mada ja mislim da i oni ovo više koriste za, ono, kada ideš tipa negde, ne znam, pešačiš negde, pa jeli ne možeš da poneseš neki sandvič da stoji, pa poneseš ovo kao zamenu za jelo. Evo sad imam neki jako čudan ukus. Znači, aftertaste je malo čudan. Mislim, Amerikanci generalno ne važe baš da imaju najbolju hranu. Stavljaju se na hemije. Otprilike, ona njihova najzdravija hrana je verovatno nezdravija nego naša nezdrava hrana. I dobro, ajde za kraj da probamo ovaj aligator i svinjetina. Znači, ovo bi trebalo, jeli, da je najsličnije našem ukusu, jeli, zato što je svinjetina. Doduše, aligator. Miris je mnogo bolji nego onaj prvi, onaj da sam bukvalno se teo da se ispovraćam. Pa opet, ono, kao ono, generičko suvo meso. Ovo, inače, možda stoji 100 godina, jeli, zato što je suvo meso, pa je šećer i sve. Znači, tipa, ovo možda traje godinama, otprilike, sad ne piše nigde. Da li piše, u stvari? Pa da, do 14. februara 2023. A pazite, ko zna kad je ovo kupljeno, pa još dok je došlo u Srbiju iz Kanade, tako da, ono... Ajde da probamo aligatora i svinjetinu. Ovo je mnogo tvrđi nego ovaj prvi, ali je najbolji ukus. Ubedljivo najbolji ukus. Znači, opet, tekstura je bukvalno kao čajna i ukus je ono... kao bilo koja ona neka ono salama ili čajna ili ona piknik salama ili tako nešto. Tako da ono, ovo je ubedljivo najlepše. Šta smo naučili u ovom klipu? Da je aligator ukusan i da može opušteno da se pravi čajna kobasica od aligatora. Zamislite čajna kobasica od aligatora, koji bi to hit bio. Zato što, jeli, da mi je neko ovo dao i da mi je rekao, jeli, ovo je ono... suva svinjetina, ono, probaj, znači, apsolutno ne bi doveo u pitanje, tako da, ono, pravite čajnu od aligatora i dajte meni 10% za ideju. Tako da, to je to.